Jedna od glavnih tema ovih dana u Zadruzi 5 je potencijalna trudnoća Aleksandre Nikolić. Nekoliko zadrugara sumnja da je ona ostala u drugom stanju sa Dejanom Dragojevićem, a ova tema je pokrenuta i sinoć u emisiji Pitanja gledalaca. Iako je Aleks rekla da je dobila menstruaciju juče i da je sigurna da nije trudna, kasnije se tokom emisije poverila Dejanu jer želi da uradi test za trudnoću.